tvoj list Svedok je jedini zabranjeni list u demokratskoj Srbiji. Zašto si zabranjen? Prvo, i dan danas nisam dobio presudu da je Svedok zabranjen. A nisam dobio presudu jer ne mogu ni da se žalim, pošto nemam presudu bilo kome, a pogotovo ne mogu u Strasburu da se žalim. Svedok je ovako zabranjen, to je bio 3. jun neke godine, da se ne podsjećam sad, pošto je odavno bilo i ne povratilo se. 2003. Svedok se ladno prodavao na ulici ceo dan. Pošto ja obično ponedeljkom spavam posle štampanja broja, oko 11 sati me sad već pokojni Backović, bivši gazda Beokolpa, pozove, kaže, nešto se događa, izbacuje i u novine Svedok za Makedoniju, ne znam za gde, izbacuje iz kamiona. Ja se razbudim, sednem u taksi i pravo u borbu. Ovi još kamioni stoje, nisu krenuli. Dakle, otišla je Crna Gora, otišlo je inostranstvo, otišlo je... 90% tiraža je već otišlo. A štampan je broj bio Svedoka u 93.000 primjeraka. Oni su izbacili iz kamiona 18.000 i zaključili neki kavez u rotaciji. Pitam ko je zabranio, kaže, ne znamo. Jel imate rešenje sudsko? Kaže, nemamo. Kako nemate rešenje? I u tom momentu nailazi advokat Moma Bulatović. Potpuno slučajno iz neke kafane Banu u Kosovsku. I kaže, Momo, dođi, spašavaj stvar, zabranili novinu, nema rešenja. Po propisima, glavni urednik prvi mora da bude obavešten o zabrani neke novine. I u demokratskom i nedemokratskom društvu. A tad se sudilo po hitnom postupku oko štampe i kaže, javio nam je Kecman. A Kecman je tadašnji direktor borbe. Kažem, gde je Kecman? Kaže, otišao da spava. Budite Kecmana, probude oni Kecmana, kažem, alo Kecman, ili imaš ti neko rešenje o zabrani broja? Kaže, ne. Pa kako da zabranjuješ? Sti lud čovek? Kaže, javi mi drugi iz vlade. Koji drugi iz vlade? E pa ne smijem da ti kažem, ostaću bez posla. Ali, kaže, rešenje se sprema, zna Kecman da se sprema rešenje. Sutra dan, odem ja da spavam, vidim, nema spasa šta da radim, nema rešenja. Ujutru, u 10 sati, evo mene u štampari, rekao, gde je rešenje? Kaže, nema. U 9 sati ujutru, dakle, sat pre nego sam došao u štampariju, oglašava se aktuelni ministar kulture i informisanja, Branislav Lečić, koji je glumio uspešno ministra informisanja. I daje izjavu, čini mi se, za Srnu iz BiH. I to se emituje da on prvi put čuje da je neka novina zabranjena. Ja kažem, šta se ovo događa? Još ne mogu da ukapiram, ne mogu da povežem o čemu se radi. A predmet zabrane je u stvari bio intervju sa Legijom. Ti si objavio intervju sa Legijom dok je bio u Beksu posle atentata na premijera Zorana Đinđića. Tako je. U 11 sati se oglašava ponovo Lečić. Kaže, pokrenuo postupak za zabranu. Dakle, novina je već zabranjena. Što je mimo svih propisa, mimo svih zakona, mimo svih kanona važećih. Ali nema rešenja. I onda, pošto ja insistiram na rešenju, što je normalno, Kecman se prelomi i kaže, pakujte novine u kamione. Jer osetio je sada i on malo u problemu. Niko se nije usudio da stavi potpis na zabranu novina. Ne, niko se nije usudio da uopšte kaže da je zabranjeno. Ko je naručio zabranu svedoka? Vladimir Popović Beba, koji je tad drmao celom Srbije. Vidite, da vam samo došim, zovu me iz Tanjuga, u 16:30. Dakle, prošlo je već cela noć i ceo dan i 16:30 me zove koleginica iz Tanjuga i kaže, upravo nam je stiglo rešenje da je zabranjen svedok. Ministarstvo pravde donalo. Ja mislim da ste vi bili tad sa Bacićem u Zagrebu. Išli smo u posetu Stipi Mesiću i borili smo se za ukidanje viza između Srbije i Crne Gore. Sedeli smo u kolima na putu Zagreb-Beograd, kad je neko pozvao ministra pravde Batića i tražio da zabrani list Svedok sa intervjuom sa Miloradom Uvane. Dakle, oni su tražili, ako vas razumem dobro, kad je već zabranjen bio. Da. Batić to nije hteo i rekao, ako hoćeš, zabranjuj ti,
zove Branislava Lečića, nek zabrani on. Tako je. Meni to, tu vašu priču potpuno potvrdio i sad, nažalost, pokojni Batić, kaže, nemam pojma ni ko je zabranio šta je. Međutim, ispostavlja se sledeća stvar, da je to je intervju rađen za makedonski svedok, koji nema veze sa beogradskim svedokom, sem što su mi ukrali ime i počeli da štampaju u Makedoniji. Ja sad prvi put ovo govorim, sa tim intervjuom praktično nisam imao nikakve veze. Ceo posao je radio moj tadašnji zamenik Miora Kočević, koji je sad u Blicu, koji, ja sam došao noć u 2:30 u redakciju i kaže, imamo intervju sa Legijom. Kaže, majdemo da zezaš kakav Legija Crni. I oni mi pokažu to, ja pogledam, puštaj. I dolazi sutradan suđenje. Neka Biljana Sinanović i neki tužilac Milosavljević, mislim da se zvao. Ja pitam Milosavljevića, pošto sam ga znao, si ti lud čovjek, rekao, da staneš iz ove priče. Kaže, tako mi je naređeno. Ko ti naređeno, ne mogu da ti kažem. Dakle, drugi odgovor je, ne mogu da ti kažem. Tu su bili američki predstavnici ambasade, ruski, ne znam, skupila se bolumenta u najvećoj sudnici u Palati Pravde. Palati Pravde. I Sinanovićka sudija presudi da se zabranjuje privremeno distribucija lista sveta. Da. A meni Zoran Lilić kaže, tadašnji, ili je već bio bivši predsednik države, recimo. Bivši predsednik. Kaže, kupio sam, malo pre, kaže, 2000 dinara sam platio taj zabranjeni svedok. Znači, on su i dalje prodavao na ulicama, dakle, nema... Ali ispod ruke i 10 puta, da, bome. 100 puta skuplja cenu. Onda je stigla zabrana širom Srbije da milicija skuplja neprodate primjerke svedoka. Tadašnji moj Nišlija i načelnik SUP-a u Nišu, ja ga pitam, jesi počeo da skupljaš novine, pošto sam znači, kaže, nisam ja lud, kaže, da skupljam novine, niti me interesuje šta piše tamo, niti bož daj. Međutim, šta se događa? Mene je distribucija, ja sam tad pukao 93.000 maraka u jednom danu, distribucija obaveštavaju da je milicija sve zabranila. Sem štampe, koja je dobila 4.000 primjeraka i prodala svih 4. I platila. Šta ti je posle svega rekao Vladimir Popović Beba? Ja sam sa gospodinom Popovićem se viđao češće na sudu nego, pošto smo komšije tamo bili... Vi ste preko ulice. Preko ulice smo komšije. Svedok i njegova firma Spektra ili Obilisenat. Ja sam... Prvo je mene gospodin Beba Popović tužio i tad me sudski pozivar našao istog momenta. Dakle, nije prošlo 15 minuta da me pronađu i da me kažu da je sutra suđenje. Onda je odustao Beba Popović od tužbe. Ja sam valjda jedini slučaj u Srbiji koji je nije izgubio spor gospodina Popovića. Istina, imali smo dogovor da objavim, jer me jedan njegov demanti koji sam ja objavio jer je bio u pravu. Dakle, nije sporno to. I on je povukao tužbu. Onda sam ja njega tužio. Jer je na specijalnom sudu dao izjavu kako je svedok, kako sam ja pošten čovjek, ali je svedok kriminalni list. Sad, što malo se ne uklapa sa logikom, ali dobro, nije važno. I suđenje je kasnilo, verovali ne, 3,5 godine. Kad god sam se ja pojavio na ročištu, gospodin Popović je bio nepoznat. Da bi ja tadašnjem sudiji tog predmeta jednog momenta rekao, koliko košta da vas ja oteram u Mečnu? Zašto? Kažem, kako ga ponovo gospodin Popović nema? Kaže, pa vidite, evo piše da je nepoznat. Na toj adresi. I kažem, pa čekaj, juče je i on tužio Duleta Mihajlovića i ti si sudio. Kako je poznat gospodin Popović i adresa kad on tuži, a kad njega neko tuži, nepoznat. I spor se je razvlačio i kad je došao da zastari predmet, gospodinu Popoviću umre majka. Baš tog dana je sahranjivao svoju majku. I sad tužilac i sudija me pitaju da li vi nastavljate. Moji advokati kažu da, da, ja kažem izvinite. Gospodinu Popoviću umrla majka. Ja ne tužim se ovde sa advokatima gospodina Popovića, nego se tužim sa gospodinom Popovićem. Pošto sahranjujem majku, ne želim da se nastavi suđenje i suđenje za stari. Dakle, nikad nije rešeno. Dobro, šta je on tebi rekao, zašto je zabranio svedok sa intervjuom
Legije. Moj sukob sa gospodinom Popovićem, da bi vama bio jasniji, ima veze sa intervjuom sa Đinđićem. Ako sećate, ja sam objavio 3 nastavka intervju sa Zoranom Đinđićem oko šverca duvana i optužbi da je on šef duvanske mafije. Kad je prvi nastavak izašao, mene Popović beba zove i kaže, ti si lud, ti si nenormalan, ti si ovo, ti si mi napravio strašan problem. Koji je rekao problem sam ti napravio? Ja sam obećao stranim dopisnicima da premijer neće da daje intervjue. Kažem, što ti mene zoveš, što ne pitaš Đinđića zašto mi je dao intervju? A imao sam namere da bude u 2 dela. A kad je on reagovao kako je reagovao, ja onda u 3 dela intervju da bi ga što više nervirao. Tu je počeo sukob, a ovo je, mislim, ne mogu da dokažem, ali nije sam Popović umešan. Tu je umešan još jedan konkurentski list koji je takođe pripremao taj pozajemljeni intervju. Sa Legijom. Sa Legijom, već ga je pripremio, a izlazio dan posle mene, danas taj list. A si ga ti objavio pre njih. Tako je, danas taj list ne izlazi. I tu je umešan neki Kaličanin. I dan danas ne znam šta je bio taj Kaličanin tad, ali jedino tačno da sam izgubio 93.000 evra, da je svedok apsolutno prodat u kompletnom tiražu, sem tih 17.000 što je zaplenila milicija izbacivanjem iz kamiona. Kako je nastao intervju sa Legijom u Bekstvu koji je napravio Avramovski? Toma Avramovski, to je jedna misteriozna ličnost iz sazvežđa državne bezbednosti, Arkana. Znali smo ga pre rata iz Beograda. Toma Avramovski je, rekao sam vam, pokrenuo taj svedok makedonski. I ponudio je redakciji intervju u nastavci. Na kraju je ostala dilema. Da li je autentičan, da li je lažan intervju sa Legijom? Mada Legija nikad nije demantovao intervju. Dakle, nikad nije rekao nisam dao intervju. Dakle, bilo je pitanja Legiji u raznim, posle toga, raznim intervjuima u Kuriru. Na pitanje da li je izmišljen intervju, nikad nije rekao da je izmišljen. Dakle, ja ne mogu sad, nemam prilike da gospodina Lukovića, ili što bi rekao Dule Mihajlović, gospodina Legiju, pitam da li je izmišljen, nije. Ali je najcrnija stvar, Mariću, u celom intervju, kad je Sinanovićki ispala olovka dok je vodila zapisnik na suđenju, ja kažem, znate šta, Legija je otkrio najveću državnu tajnu koja potrese Srbiju. Ona je pogledala zapanjeno u mene i upiljila se ovako kao, evo kao sada je gledam. Koju? Ja kažem da je Legija priznao da nije Cecin ljubavnik, već samo kum. Jer to je bio najveći trač i taj intervju tog sadržaja i tog tipa nikad ne bi ušao u svedok da nije bio u pitanju Legija koga je jurio ceo svet. Kad sam ja na suđenju rekao da iz Bin Ladenom objavljuju intervjue, pa ne apse novine. A najtraženiji je bio begunac sveta. Da bi mi valjda pomogli Reljić i ne znam ko je tad bio, oni istu sliku koju sam ja objavio na prvoj strani objave sutradan u Ninu. A meni u optužnom predlogu je pisalo da ja pozivam na oružanu pobunu, da rušim ustavni poredak i ne znam šta. Svako delo je bilo 40 godina zatvora za svako od tih dela. I kad pitao sam sudiju, izvinite, na osnovu čega ste našli da ja pozivam na oružanu pobunu, Biljana Sinanović kaže, objavili ste sliku Lukovića u uniformi. Ja kažem, da li ćete vi da uhapsite vladu Srbije? Kaže, zašto? Rekao, sliku sam preuzeo sa sajta vlade Srbije. Ta slika u uniformi Legije. U uniformi crveni beret. Tako je. Kao komadan. Tako je, slika je skinuta i piše sa sajta vlade Srbije. Istu sliku je objavio NIN. Vrlo namerno, pretpostavljam, da mi pomognu. Kažem, a NIN? Kaže, njih niko nije tužio. I tako se završi. I dan danas nemam presudu, nemam ništa. Ima štetu. Imam štetu. I hipoteku da si se negde tajno viđao sa Legijom dok je bilo u Bekstvu. Bilo je pitanje mog advokata da li bi bio svedok zabranjen da je nedemokratsko društvo. Jer je punih usta, gospođa Sinanović rekla, ovo je prvo suđenje medijima u demokratskom društvu. Na što je
su moji advokati rekli, izvinite, da je nedemokratsko, znači ne bi bio zabranjen broj. Nešto niko nije rečeo. Dinja, ti ćeš ući u istoriju kao prvi čovek koji je napravio u nastavcima intervjue sa Jovankom Broz. Kako je došlo do tog intervju? Vidite, ja sam dugo igrao šah i sad igram ponekad. I taj šah ili ta oblast života mi je jako pomogla u novinama, što na prvi pogled i nema veze. Prateći šah dugo godina, izveštavao sam 7 olimpijada, ne znam šta, dovodio Fišera u Beograd i sve to, mi je pomogao da mnoge ljude upoznam. Između ostalih, tada sam upoznao izvesnog Žiku Vujovića, koji je bio 12 godina telohranitelj Jovanke Broz. I on kaže, jeli, hoćeš da ideš da praviš intervju sa Jovankom? I kažem, s kojim Jovankom? Kaže, pa ti to vam. Pa kažem, Žiko, ti mene zezaš ili si lud? Kaže, evo, ako prihvatiš, ja ću da kažem Joki da hoćeš. I sastanak je u ta način, zahvaljujući i mom kolegi Andriju Dorniku, koji je bio tada u dopisnom odeljenju Večernjih novosti, koji u rođačkim vezama sa familijom, gde smo sedeli kod neke porodice Čolak u Zrenjaninu, gde smo 3 dana i 3 noći jeli i pili, i mogu da vam kažem da je Jovanka barabar s nama i jela i pila. Dakle, crno vino je cepala, što bi rekli srpski, i bilo je izuzetno zahvalan sagovornik. 28 nastavaka su novosti objavile. Išlo bi verovatno još do danas kao Julia Jones da se nije umešalo mudro rukovodstvo Večernjih novosti, smišljajući genijalnu priču da odnosima Jovanke i Tita i odnosima na dvoru ili Belom dvoru, ako on je lakše, počnu da govore baštovani, kafe kuvari, sobarice, butleri ili ne znam ko. Onda me Žika pozove, kaže, rekla je Joka, a Jovanka me zvala Dinče. Valjda je to simpatično bilo, Dinić, svi me zovu Dinja, ona Dinče. I ona kaže, znate šta, treba kažite vašima da prekinu s ovim glupostima, ove reagovanja, ti kuvari, kafe kuvari, sobarice, kad se ja pojavim u Beli dvor, oni pobegnu u Zemun, kaže. Dakle, niti oni znaju šta sam ja sa Titom pričala, ovo je sve rekla, kazala i nema veze. Međutim, kolegijum novosti smatra da to diže tiraž. A Felton je digao jedno 120.000 u to vreme tiraž, jer to Jovanka je 12 godina ćutala zaista. I mnoge stvari, ja sam sad na sajtu Nove političke misli objavio 12 naslova kod tih 28, s tim što evo vama koristim priliku da kažem, znamo se dugo i mislim, važno je i vama u emisiji da imate jednu ekskluzivu, šta nije objavljeno? Ti si imao još traka sa Jovankom? Imam još 2 trake i našao sam ih. Ja sam konsultovao Jovanku tad i ona je rekla kad dođe vreme i da je pošaljem napismeno, jer ona se kao i ja verovatno ne seća šta je pričala žena u to vreme. Tu je deo oko Slobodana Miloševića. I tako smo mi u novostima progutali najglavniji deo u stvari Feljtona, a pošto ja pripremam knjigu šta mi je pričala Jovanka Broz, nadam se da neće da se pojavi kolegiju novosti i da izbaci taj deo s ovim reagovanjima. Šta je Jovanka pričala o Slobodanu Miloševiću? Slobodanka je rekla da je o njemu čula. Da nema ni protiv, ni za, ali da misli da neće dobro da se završi po Jugoslaviju. Znači, to je najkraće što mogu da vam kažem. Tako ona ocenila Slobodana Miloševića. Dakle, nije rekla nijednu ružnu reč čoveku, dakle, nije imala nikakvih problema sa gospodinom Miloševićem, ali je procenjivala svojom ličkom pameću da verovatno neće dobro da bude po nas. Da li je bilo dobro ili nije, svi znamo kako je bilo i da se ne vraćamo. Dakle, ta priča oko Jovanke Broz ima i nastavak, naravno. U tom nastavku učestvuje naša poznata koleginica Mira Danja Polak. Kad sam ja krenuo Feljton u novostima, ona me pozove kao ekskluzivnog gosta u svoju emisiju koju je imala na RTS-u. I jedno sat i po je se divila meni kako sam ja genije novinarski, kako sam uspio da dođem do Joke, kako je to fantastično. Ja imam i dan danas snimak te emisije. Da bi prošlo 2 godine, pojavljuje se Mira Danja Polak, koja je prva prekinula ćutanje Jovanke Broz u Zagrebačkom Globusu. Ja je zovnem, kažem, dobro bre, Miro,
Ne, ne, to je tako. Kažem, čekaj, kako je tako si me ti zvala pre dve godine da ti budem gost, da ti pričam o tome. Nisi trebao to da objaviš u novinama jer sam izgubila veliki honorar u Zagrebu. A ona se da kupila je kartu da ide na Mars ili na Mesec, ne sećam se, možete nju da pitate. Kad sam ja tad u Svedoku objavio da ona će verovatno pre mene da ode na Mars, ali je ipak od Jovanke samo druga. Vi imate priliku sad da vidite i u još jednoj novini da ide neka ispovest Jovanke Broz. Kako je nastala ta ispovest? Prema mojim saznanjima, dakle da ne ulazim, vidim da je autor Žarko Jokanović, to možete i njega da pitate kako je nastala, ako hoće da kaže, ako zna da vam kaže, ja prema mojim saznanjima sam imao uvid u taj materijal. Kad? No, pre mnogo godina? Pre mnogo godina, pre jedno 10-15 godina. Jovanka je očito bila nam target meta da je sklone po svaku cenu i da ne progovori šta je progovorila. Da ne bi progovorila šta treba da progovori, i ako uopšte treba nešto da progovori, a Jovanka je meni rekla da nema testamenta, da nema tajnih memoara, da nema ničega, da nije pisala, ali da ima u glavi. To i piše kod mene u njenoj izjavi. Dakle, vi vidite da u ovim novinama koje danas objavljuju u nastavcima Jovanku, nema direktnog govora. Taj materijal, prema mojim saznanjima, je radila DB. Da bi napakostili Jovanki Broz da odnesu materijale Titu i da kažu ova tvoja žena načisto otkačila, hoće da te smeni, da nas pobije sve, da nas poapsi i da rasturi zemlju. I onda Ljubičić je glavni... Stane Dolanc. Stane Dolanc, a tu je Jovanić pozitivan lik u tom. Ja sam je pitao to, čitoci svedoka i čitoci novosti, verovatno ko pamti, a malo je tih što pamte u Srbiji, piše da ona sa Jovanićem niti je spremala puč, ali sam se smejao pre neki dan u komentaru na sajtu Nove političke misli, kaže šteta što ga nije sprovela. Puč. Udba je pisala Jovankine memoare, da ne izađu da njena ne, prava sećanja. Da, ne, ona je prvo iz dva razloga je pisano. Prvo da se podmetne Titu lažan papir, koji nije lažan papir, nego je debela sveska, da ona, da drug Tito vidi kako Jovanka iza njega radi iza leđa, jer tamo ima i sobarice, i kuvarice, i maserke, i katastrofa šta sve ima tamo, što stvarno mogu... I ti lažni memoari zapravo bili razlog zašto je Tito zahladnije odnose s... Ne, Tito jeste zahladnije odnose, ali Tito se nikad nije odrekao Jovanke. I nije nikad ni htio da se razvede. Ne. I to je na užasavanje Ljubičića koji je pretio i Jovanki da će da tuži za intervju u novostima i pretio meni da će da me tuži kako ja izmišljam šta ona priča o Ljubičiću, a za vaše gledalce mogu da vam kažem da je rekla sve najgore o Ljubičiću. Svoje mišljenje neću da kažem o Ljubičiću. Znao sam i njega. Niti je tužio Jovanku, niti je tužio mene. Dakle, to je ta istina oko tih feljtona, oko Jovanke Broz. Ja ako mi ona dozvoli da pustim oko Miloševića dve trake, to ćete imati prilike, evo, ekskluzivno da vam dostavim o čemu se radi. Kakva je istorijska otkrića tebi dala Jovanka Broz? Jovanka je, dakle, ja ne mogu da uđem u intimu Jovanke Broz, ali ja mislim da je... Šta je ona tebi ispričala? Ona je meni ispričala od kolevke pa do groba Titovog, da kažem tako uslovno. Otkrila mi je jednu stvar da svaki režim ima svoga Miškovića. Dakle, njen glavni Mišković je bio Ivan Mišković, general, načelnik vojne bezbednosti. Ona je tvrdila da on špijun, hrvatski špijun. Onda je optužila meni u intervju grdne kadrove iz okruženja Titovog da su u to vreme dok je on bio još držeći, dakle, još nije bio potpuno krahirao, već radili na raspadanju Jugoslavije. I ja sa ove vremenske distance mogu da vam kažem, kad pogledam sad ponovo, kad čitam to što mi je rekla, mislim, Jovanka je bila mnogo u pravu. Znači, ona je još 70. godina videla šta će se desiti 90. Tako je, ona je videla, znači, 20 godina pre šta, pokušala je Titu da, verovatno, kaže, Dolanc, Ljubičić i razni lobi oko Tita su sklonili. Ova priča da je Jovanka sklonila Rankovića, su gluposti. Zaista su gluposti. Nema veze i taj brionski plenum i to sve. Ali lepo zvuči. Dakle, mi Srbi imamo jednu
osobinu... Jovanka je optužena da je tajni materijal sa Brionskog plenuma čuvala u svojoj veš mašini, prvo. A poslije dala Indiri Gandhi. A Indira Gandhi, pošto je kao Indika, ima one, kako zove, što omota se... Sare. Sare, e, onda je to smuvala u sare, pa je sare iznala iz, iznala iz zemlje i onda vjerojatno ponela u grob. Da je to tačno, ti memoari bi se pojavili. Onda su Hrvati, vi ste možda zaboravili ili naši gledalci zaboravljaju, su, kad je Jovanka počela da se pojavlja u javnosti, odmah su joj ponudili državljanstvo. U nadi da će nešto da iskopaju u korist svoju. Objavljeno je bilo da Jovanka zna tajne šifre enormnog bogatstva Titovog u Švajcarskoj i mnogi su obigrali oko nje da im otkrije tu tajnu gdje se... Evo šta mi je Jovanka rekla, da su joj ove vrh vlast tadašnje, koji sedam sekretara s koja da ih tako nazovemo, pokrali sve što je moglo da se pokrade. I njena lična imovina, i Titova lična imovina, i zlato, i srebro, i mačevi, i sablje, i to sve. Tu popis tih pokradenih stvari ima naš poznati advokat Toma Fila, koji sad nije više pravni zastupnik gospođe Broz, ali ima spisak. Dakle, da li je bilo da se spreči otkrivanje zavere o raspadu Jugoslavije? Da li je u pitanju bila lična krađa vrednosti nebeskih? Ali u ostalom tu ništa nije novo, Mariću. Vi se sećate koliko slika ukradeno 5. oktobra iz Skupštine u demokratskoj promjeni, pa nisu vraćene. A kad bi neko teo da ih traži, vrlo brzo bi ih našao. Ali neće da ih traži, jer to je demokratija. Dakle, mislim da je Jovanka fenomenalna ličnost, da je ona, za razliku od nas, Srba koje niti pamtimo, niti zaboravljamo, niti imamo prošlost, niti sadašnjost, to ćemo u evropsku budućnost, videla nešto što mi nismo... 20 godina pre ostalih građana Jugoslavije. Dakle, po meni Jovanka ima svoje mjesto u istoriji, a mene užasavaju danas ovi mladi, novokomponovani žurnalisti, novinari, publicisti, književnici, koji o Titovom vremenu pričaju jedino ono što su pročitali negde. I objašnjavaju o Titu šta su pročitali. Šta te iznenadilo u ispovesti Jovanke Broz? Kako izgledalo? Možda neke anegdote iz tog? To je bilo nekoliko... Prvo mi iznenadilo žena da pije više crnog vina od mene. Dakle, a ja sam tad solidno pio crno vino. Dakle, drugo, iznenadilo me da pamti utančine imena. Dakle, nema beleške, nema... Sve priča iz glave. Sve priča iz glave. Treće mi iznenadilo da hoće da se slika. Nasmejana, vesela, ali tu je zastava Jugoslavije i Tito, iza. Onda je pričala detalje iz Drvara, da nije bilo baš tako Drvar herojski, nego smo se spasili pukim slučajem, dakle. U Drvaru je ona prvi put i videla Tito? Nije ga ni videla prvi put, ali je posle Drvara vrlo brzo videla Tito izbliza. Najsmešniji detalji koje ja nisam možda umeo da napišem, jer ne umem verovatno da opišem lepotu tih misli Jovanke, koje ona meni pričala, sam preneo kako, mislim da je prijemčivo gledocima. Šta je ona bila u stvari Titu? Ona je, mislim, najprostijim rečnikom mi objasnila, kaže, kad su me doveli da budem sekretar Titu, ja sam se krstila, kaže, i levom i desnom, jer ja kucam na mašini jednim prstom. I sređivanje arhive je trajalo, kaže, doživotno. Ali sam onda, kaže, kao svaka pametna ženska, shvatila da ima neka druga pozadina i mic po mic, kaže, bilo je mic. Ko je doveo Jovanku Broz kod Tita? Govorio se Stevo Krajačević. Da je bila na specijalnoj obuci u Moskvi. Ima onaj detalj da je ona ruski špijun. Ona kaže, ako sam ja ruski špijun, svi ovi pre mene su veći ruski špijuni od mene. Na čelu s Titom? Na čelu s Titom, naravno. Ali kaže, naravno da nije. Kaže, ja sam bila jedna mlada devojka, ambiciozna, partizanka, željna svoje afirmacije. Mada mi je majka rekla, kaže, što se udade za ovog Tita, onaj te učitelj tražio, mnogo pametan čovjek bio. To su dobri, mislim, anegdote. Meni taj intervju, evo, prošlo je 20 godina, 30, koliko je prošlo, ostao upamćen, mogu bi da vam ponovim detalje iz priče, dakle. Dakle, mene je fascinirala žena koja je već bila vremešna u to vreme,
da pamti kao kompjuter. Sve. Vi je pitate kako se zvao taj i taj šef te i te brigade, ona kaže taj i taj. Taj, taj. Ali o Ljubičiću... Šta je pričao o nekoj Ljubičiću? Pa sad je glupo da pričamo, je vi šta je ona pričala, to su bile kvalifikacije koje čovjek je umro, nek mu je laka zemlja, ali je sve najgore što može za jednog čovjeka da kaže, to je Jovanka upero meni rekla. I to detalja dosta ima, neke najveće grube reči sam ja izbacio, možda sam oštetio ispovest Jovanke Broz, ali sam smatrao da ipak ne može za čovjeka da kaže budala, kreten, buci batina, da to sad u novinama ima. To je sad ovo moderno novinarstvo, to sad upravo. To je to novo vaspitanje u Srbiji. Dakle, Jovanka i Tito su fenomen i svog vremena, ali i za buduće generacije. Jer nije čudo da sve ankete pokazuju da se Tito i dalje vrti u vrhu. Mrtav Tito je popularni od svih živih političara u Srbiji, ne samo u Srbiji, nego i u Zagrebu, i u Sloveniji, i u Bosni, i u Makedoniji, od svih živih političara koji su ga nasledili. Evo, sad ću da vam kažem jedan detalj. Kad sam bio u Tunisu i kad su me pitali odakle sam, ja kažem Srbija. Oni se mislim i kažem, aha, Tito. Dakle, Tito je danas sinonim za ovu tvorevinu koja je živjela ovde i raspala se. Dakle, niko nema pojma za Srbiju, ali imaju za Tita. Dakle, tad su mi rekli, vi ste Srbija i Crna Gora. Kaže, to je maksimum što je saznanje u Africi o sadašnjoj zemlji koja biti še na ovim prostorima. Ali ja ne znam, pazite, ja jednu stvar ne mogu da razumem. Ja imam utisak da i ova nova vlast i novo komponovani narod, demokratski orijentisan, koji je prema istraživanjima zadnjim, 60% za Evropsku uniju, 65% protiv otimanja Kosova, 90% protiv NATO i 70% za Ruse. To je definicija prosječnog Srbina. Pa ko uspe to da napravi, alal mu vera. To je samo kuršlus u glavi. A kako si ti krenuo u uzbudljivu novinarsku avanturu? Bio si mlad novinar 76. godine kad su te poslali da izveštavaš iz Brisela o misterioznom ubistvu Uroša Milićevića, posljednjeg svedoka smaknuća Stevice Markovića zajedno s jednim emigrantom Miodragom Boškovićem. Kako si ti našao u Briselu i šta ti se desilo? Brisel pamtim po više stvari. Prvo, kao svaki... Uzmi materijal, pa se seća. Pošto ne pamtim. Ovo sam izvukao iz ove neke knjige, ako Bog da da izađe ikad, mada se ja jako plašim da pišem knjige za razliku, recimo od Lopušine i ne znam, tako koji svaki petak napišu knjigu. Ili moj drug Dejan Lučić kaže, sretnem jednog dana, kaže, jeli šta radiš, što ti napišiš neku knjigu, kaže. To je najlakše na svetu, pa pišiš knjigu. Kao svaki mlad i ambiciozan novinar u to vreme, bio sam zaista mlad, 70-ti, koje vi ste radili skoro tu aferu Delon, koja je 68. već bila kad je Stevica ubijeni, nađeni na đubrištu Pariza. Da, ovo je, recimo, ovdje sam vam pripremio tekst iz Večernjih novosti 12. avgust 76. Tekst nije meni važan, ali mi je bilo važno to vreme, piše Brisel, dve tačke, Vladan Dinić, specijalne računovosti i slika. I zbog te slike, da mogu da vam kažem svoje saznanje, mislim nisu bitno za ovu priču, ali ima detalja bitnih, sam živ zahvaljujući jednom mrtvom čoveku. Željko Ražnatović Arkar. Ti si svaki dan iz Brisela. Ja sam iz Brisela, lepo, slike, šta si otkrio. Recimo, kaže ovako, kaže, pronađen je leš ili telo ovog Uroša Milićevića, koji je sam sebe optužio krunski svedok afere Marković, da je on naredio da se ubije Stevica Marković. Ili jedno vreme je govorio da je on posljednji video Stevicu Markovića, pre nego što ga otela mafija. Tu je Mark Antoni, pa onda Alen Delon, pa Natali Delon, pa i priču znate, jer skoro ste vi objavili seriju o tome, da ne vraćam. Da. I jednog dana ja sedim u hotelu i razmišljam... U Briselu. U Briselu, da bome, razmišljam lepo, a taj hotel je bio gledao na mesto gde su nađeni ti. Imam i ime ovde, da se ne prisjećam sad. Miodrag Bošković i Uroš Milićević. Oni su nađeni u kupatilu, skinuti goli, da bi se sugerisalo da su homoseksualci. To sam sve objasnio u 2, 3, 4, 5 nastavaka u novostima i jednog momenta
dok sam smišljao genijalne tekstove za sutradan, ja sve zamišljajući šta kažu u moj Nišu ili moj Niš, kako Dinja... Kako ti izveštavaš iz Brisela. Tako ja sam evropski čovek i kako tako, eto, neki zbubnja Niškog došao tamo u Brisel nešto. Nisam ni znao da je Brisel toliko važan za Srbiju. Vidite, ja sam pretečan. Ti si bio prvi Srbin u Briselu? Ja sam bio prvi Srbin u Evropskoj uniji. Kad su dvojicu Srba ubili tamo? Da, bome. I tu da li su četnici, da li su ustaše, da li su teroristi, nije ni važno. Da li je korzikanska mafija? I u jednom momentu utrčava Arkan. Kaže, polazi. Ja sam znao Arkana iz Beograda. Pa pisao sam o njemu i u to vreme. Kad je jednom banuo novosti naoružan, kad su svi se popili nastav. Ali to je druga tema. I kaže, polazi. Kažem, gde da polazim? Polazi, kaže, ubići te. Ubaci me u neki džip. Odvede me negdje. Ja sad razmišljam dok se vozim, da li će ovi naši da nas... Ili će on da te ubiti. Ili on će mi koka i idemo dalje. Kaže, ovde sedi, telefonska veza je zaštićena, možeš da izdiktiraš svoj genijalni izveštaj koji svi kriminalci čitaju, kaže, od Francuske do ne znam dokle. A i naši kriminalci u Beogradu, kaže. Ja sad izdiktiram, moram da izdiktiram neki izveštaj, ne, naravno ne pomenjem. Taj misteriozni susret sa Arkanom. I, kaže, sutra opet neki džip, tamna svetla, i u to vreme bilo tamnih svetla, na aerodrom u avion, dvojice iza mene idu, i sad ja okrenem se, Arkan sedi na zadnjem sedištu, ovako prekrstio ruke, kao danas da gledam. Kaže, odavde ga vozite u Novosti. I tu se završava moja priča sa Arkanom u to vreme. Moja druga priča sa Arkanom, kad smo već oko Arkana, je još zanimljivija od toga. 15. decembra, pre nego što je ubijen, dakle, on je ubijen... za Božić 2000. Da, bome, 15. decembra, za Srpsku Novogodinu je ubijen, 15. Znači, mjesec dana pre toga mi je Arkan gost na televiziji Belami. I zadnja Arkanova rečenica u emisiji mi je početak eventualne knjige o njemu. Moje zadnje pitanje, a emisija je trajala 2,5 sata, u studiju u Nišu. Uživo Ceca, svi tu, Zoran Živković, svi su tu. Dakle, nema veze, što sad ne valja kad se slikate s nekim, po novinama čitam Tončev, Petkov i to. Ja kažem, gospodine Ražnatović, imam utisak da ste se vi opustili u obezbeđenju, lično. On kaže ovako, Dinjo, kad te na nišane nema ti spasa. To je bilo, znači, mjesec dana pre Interkontija. I tako je završeno. Znači, kad te na nišane nema ti spasa, možda se čuvaš ili ne čuvaš, to je kraj. Znači, Arkan je, recimo, mene fascinirao jednom prilikom, zvao me kad je pravio sportski centar Inge, ako sećate, na Zvezdarskoj šumi gore. Kaže, ajde da ti pokažem šta pravim. Ajde. Tad je Obilić bio ozbiljan tim. Da je Arkan živ, danas bi Zvezda i Partizan razigravali za drugo mesto. Dakle, mi sad sedimo u onoj šumi, ja sad sve, mladi Dajvan, razmišljam da to sve neki snajperisti čuvaju Arkana. On kaže, hoćeš da te odvezem kući? Ja kažem, došao sam autom. A pa dobro, kaže, ja sam mislio da te odvezem. I on lepo krene ovako, sede u auto i ode. Ja gledam sad, odakle će da izađu... Znači, nema obezbeđenja. Nema žive duše, pazi. Posle toga, kad sam ja razmišljao, kad je ubijen, rekao, mogli nas pobi, onda ne bi nas našli nikad. Nikad nas ne bi našli, kulim se. Zašto je Arkan izgubio tu intuiciju mačke koja se snađe u svakoj situaciji? Ljubav je čudo da ti kaže, Mariću. Mnoge stvari su isprepletene oko života i dela i lika Željka Ražnatovića, a i vi imate tu iskustvo svojih. A i ovo što pričamo nije baš jasno da ne prati od negde. Jer ja sam gostovao na televiziji u Čačku, posle ubistva Arkana. Jedna mlada i napaljena, demokratski nastrojena novinarka, dosta silikonski obrađena, kaže, zašto vi u Svedoku ne pišete otvoreno da je Arkan kriminalac, ubica, zločinac, ratni sve? Ja kažem, koleginice, da li vi stvarno mislite da je Arkan mrtav? Njeno zaprepašćenje
i njeno bledilo je fasciniralo mene i ja počeo sam da se smijem da bi za vreme večere ona tihim glasom kaže ja da vas pitam, da li je Arkan stvarno živ? I kažem, ne znam, čuo sam, rekao, Hrvati pišu da je živ, Grci pišu da je živ, ja sam čuo da je možda živ, a pa neću više da ga pominjem. Znači, u Arkanu više ništa? Ništa u Arkanu, dosta je bilo. Ali ti si upoznao i njegove naslednike, kao što je famozni Joc Amsterdam. Kako si upoznao Joc Amsterdam? Joc Amsterdam, pazi, rekao sam da je šah važna životna moja škola. Dule Rajković, velemajstor, prvak Jugoslavije, Smederevske Palanke i prvi komšija neki Joca. I mi igramo od Cuger, tamo nešto se zezamo u nekom kafiću i dođe jedan tip i poče da predlaže glupave poteze. I kažem, makni se bre, kad nemaš pojma, bre, skloni se odavde. A Dule Rajković me šutne. I kaže, šta je? Kaže, znaš ko je ovo? Ja kažem, pojma nemam. Kaže, to je Joc Amsterdam. A ja sam čuo za Joc Amsterdam, ali nisam znao ko je. I tu se mi upoznamo, nema veze. I posle smo se više puta, naravno, vidjeli. I ima jedan detalj koji mislim da će vaši gledalci jako da oduševi, kad je Joca po nalogu vlasti uhapšen u okolini Kladova. E onda Jocin... To je sredinom 90. Tako je. Onda Jocina čuvena ekipa u to vreme, Kole, ne znam, Bombone, ne znam ko sve, kidnapuju načelnika Zaječarskog okruga milicije. I onda je razmena zarobljenika na ničoj zemlji između Srbije, između Jugoslavije i Rumunije. I tako Joca pređe na slobodu, načelnik izađe iz ropstva i svi su zadovoljni. Međutim, u istrazi pronađu razna dokumenta, pa između ostalog i ličnu kartu na ime Stevan Procić. To je advokat Jezde Vasilje. Stevan Procić je poznati beogradski advokat koji je svojevremeno bio i vede direktor Jugoskandika, ako se sećate. Jezdin advokat, dugogodišnji, Miki Vujović, to je tako. I onda najviše drlje u stvari Steva. I onda Stevu počeo da se oslušavaju dok nije objasnio da je čovjek advokat i da je lična karta nešto trebala za neka potpisivanja. Ali taj detalj, recimo, meni je fascinantan kako je mafija ili kako su njegovi ortaci bili spremni da uhapse načelnika SUP-a i da ga trampe. Dakle, to je neverovatno. Nije jasno ni kako je moguće da posle bekstva Jezde Vasiljevića iz zemlje, Joc Amsterdam se naseli u njegovu kuću na Senjaku. Vidite, Mariću, kad je Joca, sad je predmet priče Joca, ali bez Jezde nema Joce u priči. Kako je prvo Jezda kupio tu kuću? Ja sam pukim slučajem bio živi svedok, još uvijek živ da kucnem u drvo. Kaže on, jel ti radi onaj tvoj razdrndani kec? Pita tebe Jezda Vasilje. Jeste, kaže, šta će ti? On ima Mercedes, ima džipove, avione, kamione. Hoću da idem da kupim vilu, kaže, u Augusta Cesarca. Pa možda me ti voziš. Kaže, mogu. Vozim ga, ja on kratke gaće i majica jedna leto bilo. I kuc na neku kuću. To je bila kuća tad Nikole Kubatlije. Nikole Kubatlije, da. Izlazi neki gospodin, kaže, Jezda, dobar dan. Kaže, dobar dan. Sti gazda na ovu kuću. Kaže, ja. Čujem da je prodaješ, kaže. Prodajem. Pa li hoćeš da je prodaš? Pa ako imaš pare, kaže, hoću. A koliko tražiš, kaže, za ovu kuću? Ovo je, mislim, rekao 2 miliona maraka ili nešto tako. Ja ovako sa strane gledam i smijem se. Potpuno mi ne jasno o čemu. Zona sumraka klasična. Kaže, pojavi se Žika Vujović pomenuti iz Jovanke Broz, koji je bio telohranitelj Jezde. On je nekad bio Jovanke Broz telohranitelj, pa posle Jezde. Pa i Čiga Čokić i razne telohranitelji su bili. Znači, Jezdu je čuvao i Titov telohranitelj. Čuvao je Titov telohranitelj. I Milošević je telohranitelj. Šef obezbeđenja Jezdinog je bio šef obezbeđenja Titov. I Slobodana Milošević. Tako je. Dakle, ozbiljna je... To je ozbiljna priča. Ozbiljna institucija u pitanju. I kaže, Žiko, vadi pare. Ovo kaže, kakve pare, ovaj kubatlija? Kaže, da ti platim kuću, pa je, samo kada se možda popodne i seliš. Ovo kaže, pa gospodine. On kaže, ja sam vlasnik Jugoskandika, objasnim vam ko je. Pa ne može, pa mora ugovor. A ba, evo ti pare će, potpišemo ugovor sutra. I on mu da 2 miliona. Dao mu je neke pare, ovaj potpisao priznanicu i Jezda kaže, sutra banket.
tamo ima bazen, ima svašta. Kad je sledeći put jezda, ono, zapalio bio negde u inostranstvu, pa se vratio, opet je došao tu kuću, ali ti bio je čuveni stečeni upravnik Jugoskandika, ne mogu da setim imene, pokušavali smo im pre, mi se setimo, Avramovića mislim da je, Avramović, koji je počeo da kao stečeni upravnik misli da je on gazda jezda. Otprilike, tako kod nas stečeni upravnici kad uđu u tuđu firmu, oni misle su oni veći gazde od pravi gazdi. I tako se i ponašaju, najveće plate, najveće prihode, prodaju bud zašto. I dok ne rasture to imaju. Dok ne rasture do temelja, nema. I došli su Joca i Jocini pajtosi i kažu, jel, koji si ti ovaj, kaže, ja sam taj, pa onda da priča koliko on veliki. On kaže, ali imaš ti četkicu, četku, ovu ribaću? Uvijek kaže, imam što? Ako nemaš, mi će ti damo. Pa šta će mi, kaže, da ribate bazen jer se mi useljavamo ovde, a ti tu ćeš 2-3 dana da malo radiš. I tako je bilo. I onda su sedeli. Kad je jezda dao tu kuću kao kauciju, pa to je bio Bogićević, onaj futbaler, kako se zvao? Bleki Bogićević. Bleki Bogićević. Pa je njemu, i on kupovao kuću, prodavao, ko zna kome je šta prodavano. Kaže mi jezda, zamisli, kaže, ovi prihvatili kauciju za kuću, da se branim što koju sam već koju sam prodao davno, kaže, i nije moja. Onda ti koji su kupili kuću nadrljali, jer sad oni imaju hipoteku na kući, a jezda zapalio. A kad je, ja bio u Bugarskoj igrao šah, i zove me jezda, ono kad je došao, kad je uhapšen. Kaže, gde si je, kažem, u Bugarskoj. Ali mene čekaš, kaže. Ja kažem, gde da te čekam? Kaže, u Surčin. Šta da rekao, u Surčin, kad si tu uhapšen, čim kročiš? Sve je potplaćeno, kaže. Nema da brineš. Dolazim. Ja kažem, ti ako izađeš iz aviona, alal ti vera. Na slobodu. Prošlo pola, dve godine, tri, pustili ga nekako. On kaže, dete, ne poslušao nolike pare, sam dao za džabe. Kako si upoznao jezdu Vasiljevića i kako je jezda Vasiljević ušao u naše živote, odnosno u Narodnu banku kod tadašnjeg guvernera Bore Atanasković? Jezdu sam upoznao šah. Dakle, kod mene se šah stalno prepliče u novinarskoj karijeri. I upoznao sam ga zahvaljujući fotoreporteru tadašnjem Mitketu čuvenom Dušanu Mitiću, koji inače po profesiji medicinska sestra, ali je bio dobar fotoreporter. Kaže, slušaj, ima neki gazda, ne, ima neki Jezdimir koji je u Beograđanki kod Kojadina. Prodaje televizore na leasing i auto. Ajde ga upoznamo. Odem ja, odvedem je Mitke. Ja pogledam tamo neka sekretarica i neka soba mala. Ja odem posle kod Kojadina da pitam koji ti je ovaj vre. Kaže, čuti, plaća zakup ovde, dobar je. I onda se ja i Kojadin zeznemo i otvorimo jedna vrata iz hodnika. Onda pare ispadnu kad smo otvorili vrata. Puna soba bila marke, dolari, šilinzi, nije važno. Zatvorimo mi vrata nekako. I to je moje upoznavanje. Prođe jedno 5-6 mjeseci, ja slupam auto. I tad je bila ozbiljna država, vi date auto, dozvamo pravi auto, vi platite servis, dozvama da pare, ali treba da imaš pare da platiš preopravku, pa ideš sutra u doz, što sad nema šanse više. Ja vrteo se kući i pitam ženu, gde su rekao koliko mi imamo para? Kaže, pa nemamo 4000 maraka, bila opravka. Ja se vrteo koga god sam pitao za pare, da ga sam ga pitao, juče on bi mi dao. Ja sedim, jezde i odem, bila mu je ova ekspozitura u 27. marta negde. A bio avgust mesec, upeklo sunce, kaže, šta si smrknut? Kaže, treba mi 4000 maraka. On nešto u levi džep, u desni džep, kaže, zaboravio sam pare. Dođe ujutru u 9 u Jugoskandik, kod Kojadina. Ja dođem kući, kažem, znaš šta, sreo sam u nog. Kaže, desa, idi, će nam pokradu sad opravljen auto. U servisima, izašao je u dvorište. Dobro, odem ja, ujutru nema ga. Ja kažem, kakav sam, ja budala, evo te Bog da dođem, neko sad nije imao 4000 maraka, baš nosi u levi i desni džep. Međutim, evo ga u neko doba jezda sa nekom Adidas torbom. E, tad, Mariću, sam prvi put i nikad više vidio toliko pare na jednom mestu. Kaže, slušaj, žurim kod guvernera.
evo ti ovde u tašno, kaže, uzmi 4000 maraka i briši. Ja ona otvorim tašnu. Marke su naređene jedno metar i po, ovako sve, 100-200 koliko su bile novčanice, a s druge strane novine presavijeni i dinari. Ja se kamenio, uzao 4000 i sad sedim, čekam ga. I napisao sam priznanicu. Sam si napisao? Sam. On kaže, došao. Pa ti li nisi otišao, kaže. Pa da ti potpišem. Ti nisi normalno. Ti da vratiš kad imaš. Ja naplatim to dozu. Donesem u pare, sede Steva Protić, Nebojša Čović, Miki Vojović i broje pare. I ja banem. I oni kažu, e, samo si ti falio. To je, sprema se 400.000 maraka za kampanju SPS-a, koje Čović preuzeo tad od Jugoskandika. Nebojša. Ko je vratio pare. To je jedini koji su vratili pare za kampanju. Znači Čović je jedini vratio pare? Jedini je vratio, što ja znam, jezdi. I ja, on kaže, ti si potpuno budala, kaže, ti si prvi koji donosi pare koje mu pozajmim. Ajde vas vodim u Pastu na ručak za te pare. I mi odemo posle u Pastu svi, oni prebroje pare. A kad si pomenuo to, kad smo pomenuli to brojanje para, pristo sam još jednom brojanju para. 40 miliona maraka se uzima iz trezora Dafimen banke. Tri bivša ministra, broje pare u džakove i načelnik i šef policije. I kaže, otkud ti zemljak? I kaže, možda ispadne neki džake. Neće, neće. 40 miliona maraka je izvučeno iz trezora. Kad smo došli do Dafine, Dafina se slika ispred, čuvena slika Dafinina, iza nje vire pare lepršaju iz punih sefova. Puni trezori, zlato, pare. A ja i jezda igramo šah. Ja kažem, pa si koliko ovo ima pare? Kad si ti budala, kaže. Pa pare nisu zečevi da se kote. Oni mora da... Da rade, da. Da rade pare. Apropo, koliko sam ja budala, koliko vam pametan, igramo šah, ja ga bijem s nulom. Vrlo namerno ga bijem, ne da mu ni remi. Uz jedno moje lako, ovako, puna srca, kažem, slušaj, gazda, ovde ti ne vrede pare, ovde je samo pamet. On kaže, kakav si, ti kretan, pa ti da imaš pamet, imao bi pare. Ja posle to stalno pričam. Pa dođem kući, pa se mislim, pa stvarno upravo čovjek, kak se ga budala, što ga bijem šah, on, pametan čovjek, možda nema pare. Kako si ti došao na ideju da u sred sankcija srušiš tu medijsku blokadu i dovedeš bivšeg svjetskog šampiona u šahu Bobby Fischera da odigra reprizu svog čuvenog meča iz Rejkjavika sa Borisom Spaskim? U to vreme, do tih sankcija nesrećnih, se igrao čuveni turnir Invest Banka, koji su organizovali pokojni Kostić, bivši direktor Invest Banke, mislim da je bio, pa posle bio Raiffeisen ili gde je sve bio. Boško Kostić. Boško Kostić i bio je onaj Jaca Milićević, Mjedrag Milićević. Tad smo bili u šahu Velesila, dakle Ljubojević, pa ne znam, Gliga, pa ne znam. I nađem u Sava centru, ja sam izveštavao tad sa turnira Invest Banke, nađem gazda jezdu, džepni šah i analizira. U sred miliona on igra džepni šah sam sa sobom. Gleda partije i analizira, igra Spaski, ne znam ko. I ja ga pitam, rekao, je li gazda, što ne napravimo jedan, sad imaš pare da napravimo jedan turnir ovakav? Kaže, može, kaže, dajem 5 miliona dolara ako dovedete Fischera. Nagradni fond. Ja kažem, idi i kaže kod Gligorića. Glige, sad, nažalost, pokojnog. On je, kažu, čuo sam dobar prijatelj sa... Kako da idem kod Glige, ozbiljan čovjek, sad neki jezda, neki 5 miliona dolara. Međutim, odem ja kod Gligorića, kažem, Gligor, znate vi za Jugoskandik? Kaže, čuo sam. Vjerojatno ima štenju. Ja kažem, čovjek hoće da da 5 miliona dolara da dovede Fischera da igra. Kaže, 5 miliona dolara.
Ali on ozbiljan, kaže. A razgovaramo u Sundarčićevoj 10. Dana je još bila živa Gline, inače ona rođena sestra Duška Savkovića koja je pisao o Stevici Markoviću i to sve. Goriva. Da, bome. I sad okrene Gliga Pasadenu. Fišer. I javi se Bobi. Ja mislim da će da nas otera i Gligu i mene i Jugoskandik i sve u majčinu. I zalupi Gliga slušalicu, kaže, idemo kod jezde. Šta je bilo? Kaže, prihvatio. Ja ne mogu da verujem, pazi, prihvatio. Odemo, kaže on, evo, kaže, kad idete u Pasadenu? Kažem, kad platiš kartesa, kad idemo? Žiko, idi, organizuj prevoz Pasadena. I Gliga dobije napad slepog creva i ne ode. Onda ode Kubat, ode Miloš Milovanović pokojni, ode veliko društvo. I ja se zeznem i objavim u novostima vest na trećoj strani, za koju sam inače dobio nagradu Svetskog udruženja novinara, kao prvi novinar u svetu koji je objavio vest u povratku Bobija Fišera. To je neka asocijacija šahovskih novinara, svetskih. I u novostima me kazne pola plate. Zašto? Zato što ja izmišljam. Kakav Bobi Fišer da dođe na Sveti Stefan da... Tu su bili Brajević, Oca Kesar, ta ekipa čuvena. I ja prestanem ništa više oko Fišera. Radim ja svoj posao oko Fišera, ali ćutim za novine. Niti pričam, niti promorim, niti promorim. I počne politika iz pera Stanka Papovića, svog dopisnika iz Budve, da se Sveti Stefan priprema da možda bude domaćin dela meča Fišer-Spaski. I zove me Kesar i Brajević, kaže, Jeli, zašto mi ovo nemamo? Kažem, ko je? Pa kažem, ovo što piše politika. Pa kažem, vi kazni ste uzeti mi trećinu plate, što ja izmišljam, a sad me terate da pišem izmišljotine. Ajde, nemoj da zezas, kažem, hoću da pišem i izvadim sliku ja i Bobi. Iz Pasadena. Odakle ti slika? Pa kažem, pa što nam nisi rekao? Pa ste mi pitali, odmah ste mi kaznili, čim i zašto vesti potrebu. I počnem dobro popišem i odem. Kako si ti našao Bobi Fišera u Pasadena? Nisam ja našao tamo, niko nije čuo ni za Fišera ni za Karla Luisa. Nego su ga našli Kubat i ovi Mađari preko Zita Rečani i ono društvo. Miloš Milovanović, to je bila, a jezda je kontaktirao često s njim. Ti si otišao tamo? Da. Bobi Fišer je bio tad i u zatvoru, bio svašta, jer bio uhapšen kao kriminalac, on kaže, ja sam prvak sveta, oni kaže, ajde u apsu, kakav si ti prvak sveta. Dakle, Bobi je bio potpuno nepoznat lik. Karl Lewis protrči, tu niko ne zna ko je Karl Lewis, sve mi. Dakle, Miloš Milovanović i ja, posle napravljena velika ekipa za otimanje para, uvijek se nađe ove što uzmu pare velike, i kad je bila je na kraju opklada između mene i gospodina Vasiljevića. Ja sam tam nosio dugu kosu, a imao sam šta da nosim, nije bilo ćela ovako. Mislim da Fišer u zadnji čas ima da otkaže. I jedne noći, a opklada je da me, ako dođe Fišer, da me jezda pred svojom televizijom Palma čuvena, šiša. Pred kamerama. A ako ne dođe Fišer, da ja njega šišam. On kaže, dolazi i ponesi makaze. Stiže Bobi. Kažem, gde stiže? Kaže, evo ga na aerodromu Budimpešti. Kažem, još nije stigo. Još nije stigo. Jer ja sam sve živo u uverenju da će Fišer da na kraju odbije. I stiže Fišer i smestili smo se u onu vilu Milana Panića, što je bila gore na Dedinju. I tu je išao cirkus, kakav je išao sve šta je išlo. To su detalje za drugu priču kad pričamo o šahu. Gligorić počinje da radi s njim, počinju neke tašne da se otvaraju, da se plaćaju neki honorari, neke stvari. I mene zove Špigl Renata Flotau. Kaže, da li možete da nam obezbedite slike Bobija Fišera u Beogradu? I ja kažem, da probam. Pitam jezdu, kaže, može li ja da se vidim? I mi telefoto da pošaljemo
pare, mi telefoto pošaljemo slike, a radio mi je telefoto neki Žika iz borbe koji prvo uzmi šibicu pa podgraje telefoto. Malo ga naloži i onda idu slike. Ovi se krstili Nemci koji su bili tu, ali to je stiglo. I pare su stigle sutra. Kaže Jezda, a pola meni? Dakle, tako. I sad Fischer počinje ceo cirkus oko Fischera, propaganda svetska, pljuvanje u sankcije Amerike, sećate se. On je iscepao američko državljanstvo. Pljunuo tamo sve, šta je pljunuo, i zato je umro na kraju. A zahvaljujući Srbiji i Crnoj Gori umro, da vam ja kažem. I nisu hteli da ga prihvate kad ga jurio ceo svet? Ne, on je tražio naše državljanstvo. Vuk Drašković, čuveni demokrata. I ljubitelj šaha. I ljubitelj šaha i to sve, kao ministar spoljnih poslova. Na pamet mu nije palo da to Srbija sme da se suprotstavi našim prijateljima iz Amerike, koji su razbombardovali posle za podsećanje. Pa je Bonja Ivanović, velemajstor iz Crne Gore, pokušao preko Crne Gore da mu daje državljanstvo. Onda je Filip Vujanović seo i pohitno otišao u Ameriku i onda je umjesto državljanstva dobio smenjen Bonja Ivanović. To je tako u demokratiji ide. Onda je Island prihvatio poslovno hapšenje u Tokiju, svega, sve ćete se tamo i umro od bubreka. Dakle, to je otprilike najkraća priča o Fischeru. Jezda Vasiljević je vodio Bobija Fischera kod Slobodana Miloša. Tako je. Imam slike, ja sam objavljivo u svedoku, ti su ekskluzivni snimci. Ali, ja mislim da Slobi Miloševiću šta ja zameram. Dakle, ja mislim, oko politike nije predmet sad, da, sad je Jezda ovaj. Bio sam ubeđen da Sloba čuo za Fischera. Dalje nisam ubeđen i dalje da je nešto znao više, ali da je znao ko je Fischer, znao je. I protokol je odmah prihvatio da dođe Fischer. Dakle, tu je Sloba odmah prihvatio sve rizike. Dakle, nije se plašio Amerike kao i sad. Znači, Fischer je došao i Jezda je došao i ima one dve slike, tri. Od tih slika su pravljeni posle cirkusi kao Sloba izmislio Jezdu. Da li je Sloba Milošić izmislio Jezdu i da fino dopljačka narod? Majak. Ma, nema veze. Jezda je očito dolazio sa pripremljenim rešenjima i projektima. Tu su razne službe bile u igri, čije... I domaće i strane. I domaće i strane. Dakle, on je imao dosta veza sa Izraelcima, jer on je iz Budimpešte posle čuvene konferencije za štampu, kad je zapalio iz zemlje, otišao u Izrael. Ja sam bio... Prvo, kako je Jezda Vasiljević dobio dozvolu Narodne banke? Kad se pojavio Jezda, onda je počeo da traži dozvolu da otvori štedionicu, Jugoskandik. I danima je obigravao u kabinetu tadašnjeg guvernera Bore Atanacković. Pošto to slabo išlo, pošto nije mogao gospodin Vasiljević da ubedi gospodina Atanackovića, sad počišeg, da mu da dozvolu, onda je Jezda došao do jedne, po meni, genijalne filmske ideje. Pošto je u kabinetu guvernera bio beo tepih, a bilo je kišovito vreme, onda je Jezda sa kaljavim čizmama obavezno prolazio preko celog belog tepiha. Da ga usvinje. Da ga usvinje do temelja. I tako danima. Ovaj ga istera, on sutradan, preksutra, naksutra. I onda jednog dana se otreso lepo na tepihu i Bora je rekao, ovoj budali dajte dozvolu. Samo da ne prlja tepih više. Nije dalje, ne znam šta je dalje, ali ovoj budali dajte da ga ne vidi više. Sutradan je bio prijem u Gradskoj skupštini. Bora Atanasković u normalnom modelu, gospodin Vasiljević, bela lula, beli šal, frak, leptir mašta, crno odelo i kaže Bora, Jezdimire, ti mene premunta. Pa ja li sam ti kriv što si naseo? Ili nešto još gluplje, ili još bolje, ili ne znam kako. I tako je krenuo Jugoskandik. Tu onda je bilo još jedna genijalna stvar koju mora čovjek da prizna, da je Jezda genij u mnogim oblastima. Nema veze šta mi mislimo o njemu, kog je opljačko, kog nije. I da li je opljačko? Jer on tvrdi da je on opljačkan. Što nije ni to daleko od pameti. Ali vi znate da se pojavljuje stalno neki dug Crne Gore prema Jugoskandiku od milijardu, recimo, barela nečega, benzina.
To jednostavno ne može da stane taj benzin u ceo Bokokotorski zaliv. Ali to piše u sudskim dokumentima. I tako ide to. I danas je, a Micko Vukotić, koji je glavni otimač para narodu u Crnoj Gori, je sad visoki dužnosnik nezavisne države Crne Gore. Ti si kao radoznali novinar istraživo, ko je stajao iza Jezde i Dafine? Ko su ti ljudi? Ili su oni bili frontmeni jedne zavere koja sigurno nije domaća, nego je međunarodna? Prvo, ja sam išao u Jezdino selo, Topolovnik, kod Jezdinog oca da pravim feljton od Topolovnika do Ekvadora. Kad je on pobegao u Ekvador? I da Ljubiša mi je tada pričao, njegov otac, kaže, kad se pojavio taj Jugoskandik, ja nisam verao da to Jezdimir, kaže. On je bio ovaj, kaže, tako zezator, pa da mi zazidao kuću jedne noći, kaže, nismo mogli da izađemo. A kaže, nisam verovao da je on toliko mogao da smisli sve te poslove. Međutim, u čitavoj Rašomonu oko gospodina Jezde ili gazda Jezde, ima jedna stvar koja mene buni. Pišući te tekstove oko Jezde i Dafine, dođem u kontakt sa nekim našim naučnikom, poznatom doktorkom u Švedskoj. Nisam poneo, dakle, nisam mislio da će Jezda da bude glavna tema, imam taj intervju sa njom, koji je dalje visoki neki naučnik, saradnik švedskih instituta, koja mi tvrdi da sve što mi pišemo o Jezdi nije tačno. Da je to, kaže, marketing Jezdin da... Da se on namerno pravi budalo. Da se pravi budalo. Ili blesav, ili da folira. Jer Jezda govori engleski jezik bolje od Engleza. Fischer je rekao Jezdi, vi bolje govorite od mene engleski. I to je tačno. Onda, skoro na nekoj radio stanici se pojavila jedna pesma, ja pustim uvo kad gazda Jezda peva. Imam snimljenu, imam kasetu njegovu koju je snimio. Dakle, čovjek je bio više slojna ili više strana ličnost. Koja staje iza njega? Jedne noći u ovom novom delu Slavije Lux, na vrhu gore, zove Jezda, kaže, dođi nešto, došli neki Izraelci da napišeš nešto. Jezda šeta ovako, curi znoj. Dva tipa leže na kauču, jedan na jednom krevetu, drugi na drugom. Prođe malo vreme, odoše oni gde su otišli, i ja utvrdim da je jedan se zove Ben Arnon. Našao sam u sliku. To je visoki Mosad, visoki čin. I ja onda ukapiram da je ovaj zeznuo Jezda mene, jer vjerojatno me zvao ako ubiju njega da ima svedoka ili da i mene likvidiraju. Pa već kad ubijaju njega mogu i tebe. Kad ubijaju da nije džabe, tako je. Da bude veći publicitet. Pa da. Ima jedna stvar koja mene i danas buni. Recimo, čuvena konferencija za štampu kad je Jezda napustio Jugoslaviju, gde je glavni krivac da je rekao to što je rekao Toma Džažić iz Nina. Dakle, toga svega ne bi bilo šta je rekao da je rekao. A šta je... Formalni povod za odlazak novinara, bulumente novinarske u Budimpešti je bio navodni dogovor da se igra meč Fischer-Kasparov. To je forma. Suština je očito bila da kaže šta kaže i da ode. I sve redakcije su poslale specijalne izveštače. I ja, ono što gledalce ima da interesuje, 100%, je ponašanje naših vlasti. Mi dolazimo na carinu našu, izlazimo iz Subotice. Carinici ovali ovako klope, muzikanti, stigo gazda Jezda. Klopa, mi idemo tamo, ovamo, šetamo se, veselje, naravno, pre odlaska u Budimpeštu. E, pošto je obezbeđenje, Jezdino i Jezda imali pištolje, Jezda je nosio Colt. On ga ostavi šefu carine u fioku. I sad, vodimo mi u Budimpeštu, naravno, od Kasparova nema ni K. I sad Jezda kaže, slušajte, sve novinari tu bila...
Višnja Vukotić, Manjina žena, sad počeša, bili su razni, zaista bio vrh novinarski tog vremena, u Budimpešti u hotelu Dunav Intercontinental, konferencija štampa. Kaže, ja ću da napadnem Miloševića, ja ću da Đukanoviću raspišem poternicu da se ubije, on me opljačkao i to. Mi, kažemo, neki Toma Milović koji je bio šef marketinga, alo bre, gazda, kaže, nemoj, ubit ćete neko, bre. I ubedi ga njegova ekipa i Ciga Čokić i ovi, da ne priča to što je pričao. Toma Đadžić, tada glavni urednik NIN-a, ide konferencija štampu kako ga reketira vlast, kako ne može više da se posluje od vlasti, ne može da plaća reket za izbore, ne može ovo, što je delimično sve tačno, to je mogo da kaže i na Terazijama. Nije morao da bude u Budimpešti. I kaže Toma, ali vi ste rekli da Miloševića će da ubijete, a kad je to rekao Đadžić, kad je krenulo Mariću jedna pljuvačina neviđenih razmera, i reče to šta reče i sad mi sad treba to sve da sročimo. A šta je rekao? Ba rekao da će ubije Miloševića, da će da raspiše poternicu za Đukanovića, da će svašta, pazi, imam ja... Da će da plati od ovih para što smo ostale da neko ubije. Ne, sve ima pare, dakle, nije problem to. I mi onako smrznuti, sad treba se mi vratimo u Beograd, pusti jaz da pobegne, a mi... I on kaže ovako, novinari, dođite vama, Žiko, piši, Žika Vujović. Ko će od novinara da ide sa mnom u Izrael, možda ide. Ko će da ostane u Kontinentalu 3 mjeseca, 100 godina, plaćam odmah. Ko se neće vraća u Beograd, možda ostane. Višnja Manjina Vukotić, koja je radila tada u Ekspresu, kaže, gospodine Vukotiću, Gospodine Vasiljeviću, kako vi mislite da se vratite u Beograd? Kaže, gospođo, tad sam vidio transformaciju lica, da nije više isti čovjek. Pa zar vi ne shvatite da sam ja zemlju već napustio? Potpuno drugi lik, evo i danas, Mariću, kad se setim te scene, tako je. I kaže, ako hoće, plaćam taksi, svakome. Bilo nas 20 novinara, mi kao svaki Srbi, gde nam tad plata bila 2 marke, 3 marke, uzimamo i po jedan taksi, pa po 5 komada u taksi da uštedimo i da mazimo i da nam po zlatnik sa svojim likom. Gazda jezda na zlatniku. Dobro, stignemo tamo i dođemo na granicu i ja sad, đavo mi ne da mira. Ja odem kod šefa carine kog sam znao. Kažem, slušaj, već smo izdiktirali da je zapalio. U novostima je bio naslov Gazda jezda odjezdio. Na dve strane naslov unutra, a na prvoj strani cela prva. Tad kad sam počeo da diktiram izveštaj, stenografi su se menjali da idu da podižu pare. Dakle, sad ću ja, kaže, sad će dođe dana, ja idem da podignem pare u Kolarčevu. Dok ne čuju svi. I... Kaže, rekao mi jezda onaj pištolj da mi daš. On otvori fioku siroma, kaže, hoću majku mu njegovu, gledaj šta je ugovor i kaže štednja kod njega, ću da mu vratim pištolj u čelo, kaže. Puna carina ugovora sa Jugoskandikom. I sedimo mi u neku kafanu pipačima, mimo, preko granice, ovamo, i gledamo televiziju, drugi dnevnik. I kaže, voditelj ekskluzivno, bio Boris Kostov sa mnom, ovaj što je bio tad, posle bio u televiziji Prva i ovamo, i jedemo neku supu. I kaže voditelj RTS-a drugog dnevnika, kaže, imamo na liniji ekskluzivno gospodina Vasiljića. Kaže, sutrašnji mediji su objavili da ste vi pobegli. On kaže, to su sve lažovi, prevaranti i hohštapleri. Ja se vraćam u sredu. I sve to je lepo u sredu i sad se mi mislimo ovako, jebote, znam šta sam izdiktirao, pazi. Rekao, jebote, kako, sad će nas sve poapse za širenje lažnih vesti. Kažem ja gazdi i Boris, kaže, daj da zovemo jezdu, jebote, vi o šta je. Mi ovo gazdu, on kaže, dajte pare unapred za telefon.
je on gazda nervozan. Zovne mu jezdu, kaže, pa nisu valjda pustili, pa oni su potpune budale, kaže. I on ode za Izrael, pa za Ekvador, pa gde je tu, i su da završim tu priču. Kad se vratio i kad je uhapšen, ti si mu jedini čovek koji ga je pomogao, ti si njemu zajmio pare, a svi oni koje je on opljačkao ili koji su zajedno s njim pljačkali, su ga zaboravili. Vidite, ja u svedoku imam jednu, ne znam kakvu ulogu, ali verovatno govori koliko sam ja kreten, a koliko su drugi pametni. Kogod izgubi vlast, evo ga, kod mene. Intervjuje, što se jedinio nisi javljao ranije? Pa što, kako se nismo vidjeli ranije? Kad postanu opet vlast, opet je isto, nema veze. Odmah te zaborava. Da, pa to je i sa sadašnjom vlašću, nema veze. Dakle, ja očekujem da će... To je prirodno. Da će Vučić i ovi svi da dođu ponovo kad ne budu vlast, ako ikad ne budu. Ali ti šokiraš ljude, imaš veliko pamćenje, imaš veliku arhivu. Objavio si nedavno slike jezda da fina sa Zoranom Đinđićem, zagljeni Arkan i Zoran Đinđić. Ljudi kao da nisu živeli u tom vremenu, da je to sve bilo normalno. Ne, vidite. Bili su šokirani, mislili su šta ti to radiš. Ne, ja hoću nešto da vam kažem. Vi u ovom poslednjem broju svedoka, jedna tema je Ivica Tončev. Koga je CINS, takozvani Centar za istraživačko novinarstvo, koga plaćaju Amerikanci inače. Objavio je sliku Borisa Petkova i nekog klinca za koje mi je i Tončev potvrdio da je Tončev. Znači, i Surdulice je slika, dakle. Odakle su i Tončevi, poreklom, i Petkov. Moja teza je, ja zastupam u svedoku, i mislim da je uređivačka politika svedoka, da prvo svako ima prava da kaže šta misli o čemu. Dakle, a narod i čitoci da prosude šta je istina, šta nije. Nije moje da brifujem i spinujem ili, što kažu ovi teniseri, kako se kaže, baš darim istinu, kao što se sad radi u većini novina. Dakle, sama slika Ivice Tončeva i pokojnog Borisa Petkova, od pre jedno 30 godina, ali sam našao sliku u prijateljskom časkanju Zoran Đinđić i Arkan u Skupštini kao poslanici. Dakle, moja teorija je da to što se ljudi slikaju s nekim, ovde ima gde Đinđić se ljubi sa Cecom, pošto je Ceca umeđu vremenu bila i kriminalac, pa je imala optužena za učešće u atentatu na Đinđića. Za njega, tako je. Evo ga Zoran Živković povi, pa evo Đinđić primak. Čekaj, tu se Zoran Živković pozdravlja sa Arkanom. Tako je. Ali, je li to znači da je Živković kriminalac? Naravno da ne, samo su žive u jedno vremenu. Ovde ima mama od Srbije, Dafina Milanović, i Đinđić. A ovo je Rade Spasov, poznati orkestar imao je u Smedrevu dok nije postao finansijski direktor Dafinoj banke. Kad sam mu ja rekao Rade, ja sam ga znao kao muzikanta, nisam ga znao kao bankara, rekao sam mu na kraju ćeš morati da sviraš opet kad dođe vremek, kaže da. U policiji, naravno. Ovde je gospodin Đinđić kao demokratska stranka, mlada stranka, dobio nekoliko automobila od Dafine. E to sad kad vi pomenete. To je svetogređe. To je svetogređe, to je sveta krava, to je ne znam šta. Dakle, ja tvrdim, zato i trudim se u svedoku da objavim kako ja vidim, mogu ja da pogrešim, može moji saradnici da pogreša, ali nemam zle namere, ja što? Ne želim drugove novinama, ne želim ni sebi. Dakle, sama činjenica da se slikali Đinđić i Arkan ništa ne znači. Apsolutno, bar meni. Da se Đinđić ljubio sa Cecom, isto ništa ne znači. Mogu da mu zavidim ili da mu ne zavidim, ali u principu šta znači to? Ajde, kažete mi, vi se viđate, slikate se raznim stvarima. Jer vi silom posla mora se viđate sa raznim tipovima. Pa i sa mnom, evo sad. Ali sada ljudi žele da zabrane neželjene fotografije iz prošlosti. E, vidite. Da li fotografije lažu? Fotografije, da li lažu? Da, pođemo od pretpostavke da ne radi Photoshop. Znači, vi možete da falsifikujete fotografiju, nego da govorimo o originalnim fotografijama. Dakle, evo, u današnjem broju čerašnjeg svedoka ima slika gospodina Nikolića na mitingu Kosovo je Srbija 2008. Ima slika gospodina Vučića 2008. Vi ste
i vaši gledalci i mi svi pratimo nastojanje Nemačke da raščisti se napad na Nemačku ambasadu. Prilistao sam sve moguće pa izveštaje iz 2008. u srpskoj štampi i svetskoj. Kad kliknete na Google paljenje Nemačke ambasade, pojavi se Američka ambasada. Dakle, ne postoji fotografija napada na Nemačku ambasadu. Reći mi zašto. Uopšte nije bilo napada na Nemačku ambasadu. Ali sad su nanišanili Koštunicu, iz pozna kojih razloga, i Nikitovića, u kom ja, znači, privatno ne mislim ništa ni dobro ni loše. Znači, ne mislim uopšte čoveku. Ali organizatori mitinga su bili Demokratska stranka, a Boris Tadić je pobegao kad je bio miting, ako se sećate, hitno. Otišao je u Rumuniju, kod Basesko. Morao je hitno da ide, imao je popodne sastanak. Govorili su Toma, Kusturica, Đokovića su puštali. Da li sad treba da uhapsi Đokovića što je govorio na mitingu Kosovo je Srbija? Ne razumem više. Drugo, ja sam u prošlom svedoku objavio da imam pouzdane fotografije, nisu falsifikovane, bombardovanja Beograda 99. 41. 45. i da se vide ko je, da bi mogla da daju te snimke Angeli Merkel da naplati ratnu odštetu što su pobijeni Nemci u Beogradu, što su ih saveznici bombardovali. Dakle, ja ne razumem, mislim, sad smo se dotakli onog što me kopka, a kopka me i Kosovo i sadašnja situacija, jer od toga nam zavisi budućnost, svima nama. Dakle, ja ne mogu da mislim da u Srbiji ne postoji pamćenje uopšte kao kriterijum bilo čega. Da li zaista... Pamćenje je ukinuto, zato si ti čovek koji ne razume moderne tendencije u srpskom žurnalizmu. Zato... Znači, u srpskom novinarstvu sada trebaju da vladaju ljudi bez pamćenja i bez pameti. Ne. Sad je, u srpskom novinarstvu prvo nema novinara više. Pa ne, novinari su suvišni svedoci u našim novinama. Glavni novinar, najpoznatiji srpski novinar se zove Naš izvor. Ja sam napisao da bi ga platio beskonačno koliko traži da radi u svedoku Naš izvor. A, ili ekipa. A gde je Naš izvor? U Institutu za bezbednost ili u javnoj policiji? Jedan od povoda intervjua za Ivicu, sa Ivicom Tončevim je upravo istraživanje CINS-a. Koje kaže, novinari CINS-a su došli u posjed dokumenta BIA, koji niko nije potvrdio, niko ne može da nam potvrdi da li je verodostojan ili nije. Ali, pošto niko nije potvrdio, onda piše to, pa to, pa to, pa to. Kao što je insajder saznao u BIA. Recimo, vidite, ovdje ima dve svete krave. Tri. Trenutno. A u našoj branši se zove Brankica Stanković. Sveta krava srpskog novinarstva. Žena koja u životu ništa ni napisala. Nikad. Postala je najpoznatiji novinar koju čuva milicija, njoj preti. Onda imamo našeg nekadašnjeg drugara, koja je sad velika vlast, u džipu i obezbiđenjem Verana Matića. Ja protiv Verana zaista mi je privatno simpatičan. Ali ne mogu da razumem glavnog urednika koji ode kod Vučića u komisiju da istraži ubistvo Ćuruvije. I od ubistva Ćuruvije se ne pomere dalje od 11. od Uskrsa. Se ne pomere. Dakle, s tem što imaju džip i što su državni činovnici. Sad čitam danas, ekskluzivno, naravno iz Mislotine, kako je on Novi Tjenić. Ali to me ne bi iznenadilo, jer ako je B92, zapravo Veran Matić, dobio orden Svetog Save ili šta je dobio, od Tome Nikolića, kome on bio najveći protivnik, kad je bio zamenik predsjednika radikala, onda mogu da očekujem sve da bude Novi Tjenić. Zaboravi i Bog da te vidi. Da me Bog vidi, ja. Znaš šta je problem što Bog vidi? Kraj. Kraj.